Sa koje god tačke pogledate iz Pirota, vidite zelenilo i obronke planine i venaca koji ga uokviruju i upravo oni su putokaz da kojim god putem krenuli, nailazite na bisere prirode koje sa sigurnošću treba posjetiti. Selo Gradašnica na samo 3 km od Pirota smešteno je na obroncima stare planine u dolini Gradašničke reke i ima tu privilegiju da krije jedan takav biser prirode. Na prvi pogled selo kao i svako drugo. Međutim, svako selo ima svoje specifičnosti, posebne odlike jedinstvene prirodne, istorijske ili verske spomenike. U centru sela smeštena je i crkva Svete Bogorodice, sagrađena u prvoj polovini 19. veka. Ono po čemu je Gradašnica posebno poznata je voda. Selo se napaja vodom sa termalnog izvora Dag Banjica, koja je vekovima izvor života na ovom području. Podaci kažu da tragovi postojanja izvora Dag Banjica vode poreklo još iz antičkog doba, kada je služila kao lečilište. Tako je i danas. Ovaj prirodni biser nalazi se na neka 2 km od centra sela, a put do njega svakom ko njime krene otkriva nova iznenađenja od kojih zastaje dah. Dragane, upravo smo izašli iz Gradašnice, ostavili kola i sada praktično tako peške do naše krajnje destinacije. Ovo je glavna staza, ima tu i obeležje koje je turistička postavila, ali ono što je interesantno, u stvari imamo ovo skretanje na levo. Kuda ono vodi? Pa, ono vodi ka jednom obližnjem lokalnom vodopadu koji je jako atraktivan. Naravno, tu je znači jedan prostor gde se jezeri malo voda, pravi da kažem svoj vir, i onda tokom leta ima dosta kupača i ovde. Ko ne želi da ide naviše još jedno 2 km, on upravo ovde znači skrene, i onda je to još jedan od prostora za uživanje. Takvih prostora ima jako puno, najviše uzvodno kad se krene, i zaista je klisura Gradašničke reke prelag. Ono što je interesantno je da kažem, ovaj predeo koji je vrlo blizu gradu je upravo to što na svakom ćošku imate izvor, na svakom koraku vodopad, i to negde privlači turiste i najpre nas koji živimo ovde. Pa naravno, kad se krene putem klisure Gradašničke reke, znači na određenoj distanciji zaista postoji puno manjih virova koji su jako atraktivni za kupanje i za uživanje u neposrednom samom okruženju ovih stena koji se nalaze na ovom potezu. Znači, gotovo na svakom koraku izvor, na tu reka i mnogo vodopada, čak i negde na doma grada. Pa ovaj odmah na početku je jako atraktivan. Interesantno je zbog toga što pre svega u celom ovom delu stare planine, odnosno planine Vidlić, upravo ovaj deo koji vodi ka selu Dobri Do je predeo gde je reka bujična. Ima vode tokom cele godine. Ima vode tokom cele godine, ali upravo je to jedina reka na tom potezu, i upravo pomaže i termalni izvori i naravno te bujične vode da se održi, da ima tokom cele godine voda. Naravno, mesto je posećeno tokom cele godine, pošto je termalni izvor, i naravno tu imamo i kupanje tokom zimskih meseci i kad je minus. Upravo idemo ka ovom prvom delu gde je i sam vodopad, gde je prelepo okruženje. Da, ambijent fantastičan. Kutak za uživanje. Naročito po ovoj vrlini. Da, ovaj vodopad mi je ostao u sećanju još kao dete, sa nekih 6-7 godina sam dolazio ovde na kupanje. Bilo mi je neobičajeno još tad da vidim vodopad u pravom smislu reči. Thank you.
Ostavljamo decu da u miru uživaju u kupanju i druženju, a mi nastavljamo put krajnjeg cilja, Dag banjice. Veoma atraktivna klisura dugačka je više od 1 km. Ono što je posebno zanimljivo je da se nalazi na samo 4 km od Pirota. Zaseci klisure su i veoma nepristupačni, a ono što ih posebno krasi su prirodni bazeni koje puni prozračna, čista voda gradašničke reke. Dragane, prilično smo se odmakli od naše početne tačke, od sela Gradašnica I evo, zašli duboko u klisuru Gradašničke reke, fantastični prizori, možemo... Pa jeste, u principu, ušli smo u jako lep predeo. Pa čaroban, gotovo nestvaran za ovako... Sa tirkiznom, plavo-zelenom vodom, zaista je prelep ambijenat. Vetar stalno pirka, tako da nemate ni osjećaj da je temperatura znatno veća od onog što jeste. Zaista je predivno. Ili uživate u cveću, lekovitom bilju, uživate u vodi, u šumu reke, jednostavno, I tu je ona glavna faza opuštanje čoveka, spoznaje sa prirodom, njegovo povezivanje I automatski jedan fantastičan odmor. Zaista je jedan turistički biser, u stvari prirodni biser, toliko blizu gradu, sa toliko nekih zanimljivih I tih geomorfoloških elemenata, spomenuli smo floru, faunu, jel postoji još neke specifičnosti baš ove klisure, ne kanjona, to smo negde zaključili da je ovo klisura. Sama po sebi, kao što sam na početku rekao, Gradašnička reka je bujična reka, a u isto vreme je I Gradašnička, nešto iznad je Dobrodolska reka, To je jedina reka koja teče ovim delom, da kažem, planine Vidliči stare planine. Na toj strani, prema Nišoru, prema, znači, onom delu ne postoji takve reke, makar I ove veličine. Znači, bogati su oni koji uživaju, da kažem, u ovom predelu, što se tiče vode. Pa zaista, pravo je bogatstvo imati 4 km od grada, ovako šetalište, lagano umerena staza, bez ikakvog napora, a sa mogućnošću da uživate gde god da se okrenete. Neko će uživati u stenama, neko će, kao što sam rekao, u prelepoj prirodi, okruženju, u biljkama. Naravno, tu ima I nešto riba, znatnije je bilo mnogo više krkuše I klena, ali do duše zadržalo se, tako da vidim još uvek ih ima I zaista bilo kome. Znači, svaki izlazak u prirodu je specifičan. Svaki put kad izađete na jedno mesto, mislite da ste ga naučili, niste ga naučili. Svaki put doživljavate nešto na... I otkrijete nešto novo. Na sebi svojstven način. Možda ćete naći nešto interesantno, možda u stenama, po nekim oblicima, bojama peštara I ovog krečnjaka. Zaista dočarava, nemate osjećaj da ste blizu grada. Baš tako. Kao da smo, eto, putovali satima I došli na neko konkretno mesto. A tu je nadomak. I tekako poznato, da kažem, lokalno naše izletište još od davnina, tu su ljudi dolazili, što zbog lekovitosti vode, što zbog rekreacije,
ali o tome ćemo najviše kako budemo išli nekim specifičnostima koje su jako interesantne za ovaj predaj. Mislim da bi po ovoj vrućini najviše prijelo kupanje, ali eto, sada nismo u mogućnosti, u stvari uživat će oni koji mogu. Pa kao što smo i videli, dosta pristižu prvo mlađi kadar, deca, uglavnom oni su od ranih jutarnjih sati ovde prisutni do kasnih popodnevih. Malo stariji izbjegavamo vrućinu zbog sunca, ali preporuka uvek nositi neki šešir sa sobom, čisto zbog jačine sunca. Po izlasku iz klisure koja prije svakom kunju zalazi, nastavljamo duž reke. Tokom vrelih letnjih dana posebno prije šetnja nimalo zahtjevnim terenom. Za pohod na Dag banjicu nisu vam potrebne posebne planinarske sposobnosti, samo dobra volja. Dragane, evo posle, pa Bog mi jedno 30 minuta lagano hoda. Otprilike tako, da. Ne previše brzog, stižemo do naše konačne destinacije, krajnjeg cilja danas, to je termalni izvor Dag banjica. Pa, i uvek ima kupača. Upravo tako. I uvek ima kupača, što je interesantno, i to je negde lepota, u stvari, ovog mesta i ovog turističkog bisera Pirota. Po čemu je Dag banjica specifična? Da kažemo, jedna draža ovako skrivenih, a ne skrivenih mesta. Mesta koja su još uvek onako sačuvala svoj izvorni izgled kao nekada. A ono što je jako interesantno za sam ovaj termalni izvor, to je da Dag banjica je poznata još od davnina. Naravno, tu govore mnogi podaci, nedaleko odavde, od ovog prostora se nalaze i tragovi građevina u rimskom periodu. Naravno, tu je i određen deo broj grobalja gde su ljudi sahranivani još u tom periodu, drugi, treći vek. I naravno, vezano za ovakve terminalne izvore, uvek postoji određene legende koje mogu da budu jako interesantne. U stvari, i Rimljani i svi oni koji su pohodili ove krajeve su koristili sve one blagodeti koje priroda daje. I to je negde u stvari i karakteristično bilo, da kažemo, za Rimsko carstvo, kasnije za Otomansko carstvo. Upravo tako, jer upravo nedaleko odavde je selo Dobri Do, selo Nišor, i iznad oba dva sela se nalazile rimske kule motrilje. Tako da je to jedan deo od krakova, da kažem, nekadašnjeg puta Via Militaris koji je prolazio pored Pirota. Ovi su pristupni pravci, znači da je postojala i ovde civilizacija. Jedna legenda kaže da su tu prilikom pohoda rimskih vojnika bili dosta izranjavani i onda ih je vojska, zbog nemogućnosti da ih nosi sa sobom, da im pomogne nešto, ostavila pored ovog lekovitog izvora sa dovoljno hrane. I na svu sreću, upravo zbog po toj legendi, po lekovitosti same vode, oni su se svi oporavili, preživjeli su i na kraju nisu htjeli da napuste to mesto iz razloga što su se plašili da se ne vrati ponovo bolest. Ovde ne dolaze samo oni koji dođu zbog rekreacije, zbog plivanja, zbog, eto, isključivo tog razloga. Mnogi dolaze na ovaj izvor iz razloga što ova voda leči, u stvari ima ta terapijska svojstva. U principu da, ova voda je lekovita prema priči mnogih, prema kazivanju mnogih ljudi, od lečenja rana na koži, površinskih ekcema, stomačnih tegoba. E sad je to više individualno u zavisnosti od
čoveka. Nije prava banja, nije to po preporuci lekara, ali je to po preporuci, to je priča koja je među ljudima. Svedoci smo mnogi da tokom svakog dana uvek neko dolazi za vodu upravo sa ovog izvora. Ono što je karakteristično za ovo izvorište, to je da u samom ovom okruženju imamo donje izvorište i gornje izvorište. Znači nije ovo je u stvari negde, da kažemo, centralno, ovo je glavno izvorište, da ali kažemo, ima dakle, gde nekoliko lokacija. Ima još nekoliko lokacija, temperatura vode se kreće od 18 do 30 stepeni, tako da u zavisnosti od pozicije gde se nalazi, naravno, ovo je voda koja dolazi sa velike dubine. Samim tim, sva ta voda dolazi iz jednog basena, naravno, pod uticajem kraških pomeranja, uvala i drugih ravnih, tektonskih poremećaja, da, imamo i kraška vrela koja se mešaju sa tom vodom. Tako da, sva ta voda izbija na nekoliko mesta, u zavisnosti od dodirnih tačaka sa drugom vodom, koja nije termalna, ona i menja svoju temperaturu. Ono što je jako bitno za samu ovu vodu, da i te kako, da kažem, lekovite, u stvari, prolazi kroz srebro. Znači, ona kao takva, kada se stavi u flaši, kada se plastično i zatvori, bez organoleptičkih promjena, izdrži preko dve godine. A znamo godine. Da je srebro, u stvari. A znamo da je srebro baš ono koje štiti od drugih bakterioloških promjena. Tako da u svakom slučaju ima efekta, što je i tekako važno za bilo koju lekovitu vodu. I... Ali ono što je dobro da znamo da u stvari se ovaj prostor, eto, nije menjao decenijama. U stvari možda su ljudi tu malo nešto dorađivali i prilagođavali sebi bez da remete, da kažemo, negdje biodiverzitet i da remete onaj sklad koji upravo ovaj turistički biser ima. Ono što je opet jako bitno za ove termalne izvore, oni su kao takvi jedan poseban dragulj sa temperaturom vode na ovom izboru od 29 stepeni, gde možete i tokom zimskih meseci da se kupate. Da, obzira, a to ima posebnu draž. Tu ima posebnu draž, onda nema toliko gužve, nema toliko ljudi, tako da je jako, jako interesantno. U toj priči opet odavde imate prelep kanjon i veliki broj manjih izvorišta, tako da osim tih donjih i gornjih izvora, sigurno ima još izvora koji izbiju kroz korito same reke. Što je jako vidljivo malo pre kad smo dolazili iznad puta, pomalo onako voda silazi, što pokazuje da je basen i tekako pun vode. Ovo je deo koji nikad ne presušuje. Do sada nikad... Jel beleže negde istorije ili vi u turističkoj organizaciji imali negde podataka? Za sada zaista. Ja sam ovde dolazio sa svojih 6 godina. Ne pamtim da je nekad presušila reka. Tigar je koristio za snabdevanje vodom koja je bila uzimana najverovatnije u blizini same fabrike, direktno iz reke. Ali nema bolje reklame prije, nego da se proba voda. Vidite kako prijatno jeste, napeklo sunce malo, ali vredi. Da, i prija po ovoj vrućini. Ajmo da vidimo šta još i kakva skrivena mesta upravo Dag banjica još nudi. Ovakva mesta posebna su jer su za njih vezane narodne priče i legende koje se prenose sa generacije na generaciju. Jedna takva vezana je i za Dag banjicu. Dag banjica, termalni izvor, ali kako je dobila ime? Zaista, u turskom periodu postoji jedna legenda, još od tada se provlači među ljudima, da je postojala jedna lepotica Daga koja je živjela u Istanbulu. Tražila je stalno lek za neku svoju neizlečivu bolest. I upravo taj lek je našla ovde na Dag banjici i naravno, prema njenom imenu, lepotica Daga je dala naziv ovom mestu Dag banjica. Tako da i dan danas nosi to ime i kod ljudi popšte je prihvaćeno da je termalni izvor Dag banjica.
Posetu u Dag banjici iskoristili smo da prošetamo do još nekoliko atraktivnih mesta uzvodno od glavnog izvora termalne vode. Nastavljamo obalom do Brodolske reke na kojoj se nalazi još nekoliko lepih mesta koja ne treba propustiti. Naravno, ljudi koji ne mogu da nađu mesto ovde za kupanje na samom izvorištu Dag banjice, uglavnom su mladi i malo ovako više znatiželjni, odmah na nekih 2 minuta hoda odavde, deca su od milošte nazvala jedan vir koji se nalazi u krečnjačnim stenama koji je jako interesantan. Zovu ga Tarzanov vir, tu je voda jeste hladnija, dominantne su ogromne stene, među tim stenama zaista je prava atrakcija kupanja. Naravno, onaj ko voli nešto više da vidi, može obazrivo kretanjem uzvodno nastavlja tokom do Brodalske reke u pravcu sela Dobli Do. Naravno, tu postoje određene kaskade na samoj reci da bi stigli do sela Dobri Do i naravno jedan vir koga zovu Popovički vir, koji je jako interesantan, opet i kao i ovde. Turistička organizacija grada Pirota je i kod Popovičkog vira postavila semike i neke mobilijare, tako da ljudima koji već vole da budu znatiželji i odu gore, bar da negde sednu, odmore, uhvate jedan baš trenutak prirode koje može puno da im znači i ostaće im u sećanju sigurno za sva vremena. Upravo ova avantura potvrdila je da na samo nekoliko kilometara od centra grada Pirotski kraj ima i neguje prave bisere prirode. Do njih se lako stiže i svako ko dođe ne treba da propusti da ih poseti.